Javno preduzeće Gradska toplana omogućila je budućim korisnicima besplatan priključak na daljinski sistem grejanja. Svi koji su od 1. jula do 30. septembra prijave za priključivanje na daljinski sistem grejanja neće plaćati priključak na mrežu, kaže za televiziju Pirot direktor Gradske toplane Bratislav Čirić. Ne očekuje se povećanje cene grejanja. Moram da kažem da je došlo do poremeće na tržištu energenata, da, smo mi pre nove, da je cena mazuta pre i posle nove godine bila prevećena 200 pa i više posto veća nakon ovaj, novogodišnjih praznika tako da je ovaj, samim uvođenjem gasa mi smo sprečili povećanje cena mislim da grejanje u pirotu nije skupo u odnosu na druge toplane i uh, mislim da je u odnosu na druge toplane dosta pouzdanije što je jako bitno i pruže određeni konfor našim, našim korisnicima što se tiče cene pravit ćemo analize, ja još uvek ne znam kako će se ovaj problem koji smo imali sa COVID-19 odraziti na cenu energenata. Ja ne očekujem neke velike pomake i ja se nadam da najpre zadržimo ovu cenu koju imamo sada, koja je na gradici rentabilnosti, a nadam se da ćemo u nekom doglednom vremetu imati, imati priliku i da smanjimo cenu. Vreme između dve grejne sezone Gradska toplana koristi za remont postrojenja. Gradska toplana ima puno obaveza, radimo remont, upravo završavamo prvu fazu remonta, to je čišćenje i Energane Senjak i podstanica u gradu. Onda ćemo napraviti jednu kratku pauzu dok završimo procedure javnih nabavki vezano za nabavku delova koji su nam potrebni za remont i tamo negde do po u prvoj polovini augusta mi ćemo kompletno završiti remont, otkloniti sve slabe tačke koje smo uočili u prethodnoj grejnoj sezoni i nadam se spremni nego ikad očekati sledeću grejnu sezonu tamo u oktobru. Sredinom januara gradska toplana kao glavni energent koristi komprimovani gas, a mazut ostaje kao alternativa.